Možeš biti dobar prema meni. Ja sam zaslužila u životu samo najbolje da mi se dešava, ne najgore. Mm. Da, jer sam jedna dobra i čista duša. Ujeboti. Uzmi. Uzela si se. Najbolja žena koja je ikad rođena. Ovakva se više nikad roditi neće. Treba u muzej da me stave. Oj, druže, nemoj, molim te, ne leti. A, ne, a što me ne hvali? A vidiš, ti mene ne hvališ. Ja tebe hvalim kad te treba hvaliti. Ne, ne hvališ. Kad te ne treba hvaliti, ti mene omalovažavaš non-stop. Jebeš, ne mogu te hvaliti. Nećeš da mi daš nikakav vjetar u leđa. I kad kažem nešto pozitivno vjetar sama... Vjetar u leđa, tebi kad se da vjetar u leđa... Kad kažem nešto pozitivno sama za sebe, ti me skrnaviš. Kao, jeste, kao, da, jeste, najbolja sam žena na svijetu koja je rođena daj, ikad. Daj, ne budali, doći iz ludnice po tebe, ne budali, ne viči. Ko nisu planirali doći sad. Ovakva još nije kročila ovom zemljom. Daj, ne, de, ne kurči se, ne, ne radi budalo veće od sebe, nego što jesi od mene i od sebe. Viš, vidiš, neću da kaže tako je ljubav. Ja daj, stani. Neću da stanem, pusti me na miru. Pozdrav za moju miru. Ne skrnavi me više. Tamo da ti kažem, ne skrnavi. Ne skrnavi ti mene. Okej, okay, ajde stani samo, molim te. Jo, izdrži Filipa, molim te, skupi se. Ajde, izdrži, šta da ti izdržiš, majke ti. Ti da izdržiš. Samo jednom kad ga budem udarila, neće znati šta ga snašla. Daj, daj, ti ovo, ti ono. Ko se boli ove manje? Ove. Jel?